Znači, druže, izgubio se jedno 5-6 kila od posle. To je levo. To je levo. To je levo, ne. Ja. Daj, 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 kolegi. Daj, molim te, vidiš da mi je. O, ne bi dao ni rođenu sinu sam po tebi. Nemoj da... Jel dobro? Proba, pa gdje ga stavi? Proba, proba. Dobro je. Možda i jedete, dragi. Ali da gustiraš, duga je noć, polako da grickaš. Ja samo da kidam ovo. Polako da grickaš, duga je noć. Imam sad jedan snimak. Ja ću plečkic. Idemo sad u susret ovim praznicima, bila je Nova godina, sad je Božić. Imam jedan snimak, neverovatan, koji govori o tome, dobro, Uskrs nije tako blizu, ali će da dođe. Šta se kaže na Uskrs? Ne znam, jeste imali prilike ovo da čujete. No, imam vic posle na ovu temu, ali da vidimo šta se kaže na Uskrs. Ako režija može da pustimo. Šta se ono kaže na dan Uskrsa? Koji je to ponudan dan? Vajskrsa. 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 Čekaj, idemo ponovo! Čekaj, čekaj! Zamolit ću režiju, pusti ponovo, jel čuo neko? Šta se kaže Uskrs? Znate šta se kaže? Ajde, nauči se. Koji je to postav dan? 23. 23. 23. Ovo je Srbiji 300%! To je to! To je novo! Idemo ka Evropskoj uniji, sad se ovako kaže. Ovo je nova reč. E, kad smo kod Uskrsa, ja vam vidim, ispričam. Meni lično je smešan. Imale tri plavuše sa obraćajku, ona sponzoruše i naravno stradale i nađu se gore kod Svetog Petra i on ih gleda onako žao mu. Kaže, ajde vas odmah ne pošaljem u pakao, ajde vam postavim jedno pitanje, pa koja zna ide u raj. Ajde mi neko od vas kaže, šta je to Uskrs? Izvoli ti prvo, pitao. Pa Uskrs to je ono, mislim, kad je žurka, kad se razvalimo, baš ono kad se napijemo, pa povraćamo, pa završimo urgentnom centru. Mrš u pakao, mrš! Dođe druga, znaš ti lepotice, možda ti šta je Uskrs? Uskrs, mislim, to je ono kad farbamo jaja pa pojedem toliko jaja da se ispovraćam pa se tucamo posle, ono, mrš! Mrš, upakao. Dođe treća, znaš ti možda lepotice šta je to Uskrs? Kako ne bi znao šta je to Uskrs, to je ono kad je naš Bog sišao na zemlju pa je bio među nama pa je zbog nas patio pa su ga razapeli na krst, tri dana ga držali zbog naših grehova pa su ga skinuli s krsta, stavili u pećinu i onda ono ujutru ustane i izađe kad vidi svoju senku, bit će loše vreme. Meni je super. Sram te bilo. Vinci je odličan. Ko je na redu da peva? Adile? Može. Može jedno, ne mogu bez tebe ja. Može, naravno. Telefon znate? Čekaj, Adile, vidimo, hoćeš sa bendom, hoćeš sa njima. S kim si svirao? Nema pojma, nije važno. Hoćete, primite Adila. Primate ga uvek, evo, primaju te. Hoćeš do njih, Adila? Ajmo svi zajedno, svi zajedno. Pa nećemo svi pođeti. Ma, moramo rekti. Ajde, izvoli, mikrofon ti je, mislim, onaj slađen, ostaje mikrofon, to je za nas, ajde. Ajde, malo. Baš dobro što si ustao. Baš dobro što si ustao. Nisu mi ove godine ni druge misle pomogle. Ti si mesto srca kuca. Ne umem da te ne volim, ni samom sebi da te zabranim. Nikad više nekde ne vidim. Samo noćas da si sam dobi. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Dođi, ja te molim, željan sam te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si da. Koju volim, moja jedina. Za uvek budi pored mene, željo moja,
za sve što je bilo, kajem se. Živim da opet ljubiš me, jer prave ljubavi ne prolaze. Ne umem da te ne volim, ni duši svojoj da te zabranim. Radi se moja ljubavi, na večnu ljubav smo se zagledi. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Dođi, ja te molim, željan sam te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si ta. Koju volim, moja jedina. Samo ti si ta koju volim, moja jedina. Bravo Allegro. Bravo Adile. Što bi rekli Englezi, it's a deal, it's a deal. Jesi ti sam pisao ovu pesmu, reci mi? Kako? Sam si pisao. Ja sam pisao pesmu. Znači, baš bio tužan, je li? Pa nisam, nego me mnogo rastužila melodija koju sam čuo. A koju si melodiju čuo? Pa, jednu melodiju. A nije to tvoja melodija, to je tuđa melodija. Ej, brate, javi si od tvoja melodija, baš se sad ja rastužio. I kad sam čuo pesmu, napisao sam refren bukvalno za 2 minuta. Stvarno? E, pa je ekstra. Majke mi, super. Stižu mailovi, stižu, hoćemo telefon. Aj, neka se rastuži još jednom, pa napiši nešto za mene. Nećemo biće tužno, nova godina. Da, nova godina. Nova godina. Srećna. Da, ovo je večer sve vas, drugi dan. Kuće nemate što da radite. Živjela drugi dan. Živjela nova godina. Živjela. Ovo je... Za sve vas koji ste kod kuće pa nemate šta da radite, zovite, tražite. Ja bih morao da se zahvalim naravno restoranu Zlatna Varoš, koji ima fantastičnu klopu, bit će sve što večeras dobijamo. I vlasniku Milutinu je rođendan danas, pa Milutin sreća rođendan, kao i... Happy birthday, Milutine! Popu! Mom drugu Popu sa TD i radija, Dr. Love, njemu je također rođendan. Pa eto, Pope, živeo, bar još ovoliko. Bar još ovoliko. Ovo je prase bez ušiju. E, ko nam je sad dužan pesmu? Da vidimo, prema što je ko uključen. Halo, dobroveče. Halo? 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 Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Halo su naši. Halo. Halo su naši. Dobroveče. Halo. Ognjen, ti si? Ja sam. Izvoli. Ivan ovde iz Ivanjice. O, kako je? Pa gdje si legendo, brate? Kralju legendo! Evo, brate, malo kod kuće došlo mi društvo. Šta ti radiš? Pozdrav za najlepše devojke na svijetu, to su Beograđanke. Jesu, hvala. Pozdrav, molim vas, za najlepše. Mi si generalo! I svi gradova u Beogradu dođu sve na kraju, u krenju vrde. Evo, kako je u Ivanjici večeras? Pa posljedna pozdrav Toma. Pozdravlja Tomu. Pozdravlja Tomu. I mi vas pozdravljamo. Žilo novog na drugi dan. Džinđi, rinđi, emocije, kardio. Dobro, jesi htio da nešto druže, reci. Ako može pesma Toma, znači kakvu ženu imam, bolje da je nemam. Kakvu ženu imam, bolje da je nemam. Autobiografska, autobiografska. Dobro, inače, još nešto želiš da podeliš s nama. Gdje si bio za novu godinu, druže? Ništa ne dobite. Nešto, džaba, ne redi. Dok se mi sad dogovorimo, prođe voz. Znači, kad zovete, pričajte u slušalicu, ljudi, TV i to. Skoncentrišite se. Ajmo na brzaka, opa, nastavljamo. Da čujemo neku Jelena, možemo, na primjer, tvoju pesmu. Deco, koncentrišite se! U vas, tu, van, tu, pri, seks! Nova godina, drugi dan! Hej, hej, hej!
Posle Marina da čujemo i te vaše neke pesme. Stefan, evo, dobijaš puno poruka, šta da radim, ne mogu sve da stignem. Nadam se, vidite mail sve vreme i broj telefona. To je što je, ako ste kod kuće i mi smo ovde kod kuće. A šta je sad? EPP, da. EPP ili RR, zavisi da li će ćirilica ili latinica. Japanska pauza.